Dugogodišnji problem izlivanja otpadnih voda usled obilnih kiša u naselju Barije trebalo bi da bude rešen u narednih 60-ak dana. Biće nabavljene dve nove pumpe, pored kojih će funkcionisati jedna stara kao rezervna. Investicija se realizuje u okviru programa KFV, kaže direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Zoran Nikolić. Izabran je izvođač radova, to je Jedinstvo i Sevojna. Potpisan je ugovor sa izvođačem radova i praktično u prošle nedelje teče tih 60 dana, a to je rok za završetak radova. Vrednost ovog posla je 60.000 evra ili nešto preko 7 miliona dinara i u ovom projektu predviđena je nabavka dve nove pumpe. Jedna postojeća će ostati kao rezervna, imat ćemo znači čak tri pumpe sada tamo. Kompletna automatika i elektronika će biti urađena. I ja se nadam za eto nešto manje od 60 dana da ćemo ovaj problem rešiti. Znači, ovo je bio jedan od bolnijih ili većih problema što se tiče grada Pirota kada je u pitanju odvođenje otpadnih voda. Ja se nadam kada ovo završimo da ćemo te probleme svesti na minimum ili da ćemo ih potpuno eliminisati. Problem sa vodosnabdevanjem u Pirotskoj opštini imaju žitelji sela Ponor, kojima se voda svakodnevno dostavlja cisternama. To je trasa čija je dužina 7 km. Znači, od Suvodola do Ponora je 7 km. Mnogo tehničkih problema tu ima, znači neophodno je prepumpavanje, bit će tamo dve nove pumpe, cevi koje se tamo ugrađuju moraju da trpe mnogo veći pritisak nego što je to u gradu. Da vas podsjetim, pritisak u gradu je 5 bara, a cevi će morati da izdrže prema Ponoru 25. Sve to naravno i poskupljuje čitav projekat i iziskuje da bude jako, jako kvalitetan materijal, u ovom slučaju cevi, kako bi voda dolazila do sela Ponori kako ne bi imali parove. Posljedac ovog posla je direkcija za izgradnju grada i koliko ja znam, trenutno možda ima manjih ili većih problema oko imovinskih odnosa opravo tamo gde trasa treba da prođe. Nadam se da će to biti brzo razrešeno i još uvijek postoji mogućnost do kraja godine da se makar krene s radovima. Izgradnju trase vodovodne mreže od sela Suvodol do Ponora finansira opština Pirot, koja je za ove namene iz budžeta izdvojila 11 miliona dinara.